snimimo pripreme za sutrašnju završnicu Medo lige. Franka, gledajte ovo lice. Ko mali anđeli. Pripreme imamo, kapitanice su preuzele, gle, Marija se penje, čovječe, iskusni planinar, poznati penjač. I Ana koja se drži da ne bi opala sa metar, jer ima strah od visine. Evo, tu su stavile ove, dobro su ga stavile, ovo je naša Larica. Di si Lara? Viki naša koja je nosila zvučnik od 50 kila. Lara, daj da vidimo frizuru novu, ajde. Imala je dugu kosu, sad je skratila, lepo stoji, super, daj 5. Ok, ovaj ćemo staviti, tamo babe, čim se neke radi, a kaj bi babe drugo radile, bez obzira kaj su drugi, treći, četiri, peti radci, kaj bi drugo radile nek se skupljale odmah u krdo i tračale. Babuskare jedne, ovo im čita iz dlana. Baš me zanima kaj im čita iz dlana, ono. Možeš misliti. Vidi ovo. Marija, gledaj kak ti je debeli vrat, imaš deblji vrat nego Ujo. Nemoj to raditi. Luce je naša najjača igračica u klubu. Gledajte te mišiće, nevjerojatno. Diže 100 kila u benđu bez beda. Šta? Ne, taj treći tamo, ovdje ide od Medveščaka. I gore smo stavili ziku, ali to se sad ne čuje. Koši u akciji. Ženski intelekt na dijelu. Dobre, to sve 5 bodova. Evo, trener je Medveščaka. Tu smo lepo ovak složili. Evo tu, za završnicu. Evo, kreći tekmo za broncu. I onda naši finali. To je to. Bravo majstore, samo brzo, tako, idemo. Odlično, okreni ga. Zabij svice. Ajde Marko. Zabi.
Bravo.